Hoćeš li dokazati dostojnost? Verovatno ne. Slabi se plaše senki. Strah upravlja njima. Krv palih će krunisati mene kao gospodara. Svima i onako lepše stoji crveno. Životi će biti oduzeti i pravi plan će se otkriti. Ubistvo i jeste plan. Ukazat ću ti. Pravi ubica ubije jednog da spasi mnoge. Kakve li časne laži. Nikoga ne spašava i tako je oslobađajuće. Imaš strah u stisku i sumnju u svome srcu. Nemam ja srce. Toga se trebaš plašiti. Šta će biti konačna lekcija? Prepusti se i vidjet ćeš. Ja sam oružje, ti si alat. Laži laskaju mislima, zar ne? Od malena sam učio da prihvatim senke. Tama je početak. Vidim tvoje košmare. Uznemiravaju li te? Ne košmare, planove. I oni Anci, jesu li svi samouvereni kao ti? Ne postoji niko kao ja. O, kako mi nedostaje miris krvi u vodi. Danas će ti biti podsjetnik. Nagađam da se znate. Atrox, imamo nesuglasice. Ovo mi ne donosi zadovoljstvo, Šene. Meri će daleti. Učitelj i učenik, jel? Neizbežno je. Što su veći, to glasnije vrište.